bežimo od dede i moramo da pobegnemo i krećemo sad. Ok, deda spava. Šta je taj zvuk? Ovo nije dobro, deda je malo spor. Samo da skačem. Beži deda. Deda brzi. Kako može da bude deda brz? Deda jako si brz. Ha? Šta je ovaj zvuk? Deda što spava? Fuj! Deda, smrdiš. Ok. Ajde. Koliko ima ovdje stepenica? Bok te. Nešto vidim ovdje. Čekaj. Ne! Je umro. Ok. Sad. Ovako ovo da nivo bude. Sad sam otišao na težak nivo. Ja mislim da nisam na teži. Sam na lakši nivo. Ok. Što se dešava? Ok. Uspio sam. Ok. O, brokoli ima spikes. Beži. Sve ima šiljke. Brokoli ne može da imaju. Šta? Kako sam umro? A, brokoli. Ok. Gdje sad? Ok. Sad. To. Evo. Ja mislim da sam ja brokoli ako me udario. Ok. Ovaj video možda će preći. Ok, šta je ovo? Idemo. Šta se desilo? Ja znam, ovo se pomerilo. Deda, sram da te bude. Šta se radi u to? Deda, nemoj da me gledaš. Jako si strašan ako me gledaš u oči. Ljudi, ovo je preteško. Ne! Ovo je preteško. Ok. Čuti! Tata, snimam. Ok, ljudi. Ok, ljudi. Ovo nerviram. Ui. Ok. Ok. Idemo na checkpoint. Ovaj video je malo pretežak. Ne! Kako me je... Deda spava? Deda spava! Moramo da budemo na tišini. Kako? Tako. Nije. Ok. Koji ljudi? I ako hoćete
Завершити і чао!